Dosadašnji deo sezone, rekao bih, najbolji u mojoj karijeri i napravio sam najbolji uspeh u Monte Carlo, došao do finala Mastersa i posle toga sam igrao na turnirima polovično sa manje uspeha, igrao sam dobro na Roland Garrosu, treće kolo izgubio od Zvereva, koji je top 10 igrač i već dugi niz godine u vrhu, tako da sam se polako vratio u formu. Sad je drugi deo sezone gde verujem da mogu još da napredujem jer imam turnire na šljaci posle Wimbledona gde se dobro osjećam, gde ću biti nosioc i takođe ukoliko malo i sreće u žrebu posluži na travi mogu da napravim rezultat, ali verujem da imam još prostora za napredak ove sezone i to je ono što je najbitnije. To bi bila idealna situacija da smo svi top 25-30 i da Nole igra finale Davis Cupa. Zavisi naravno od više faktora, ali ja verujem da imamo dobar tim da napravimo dobar rezultat tamo. Trenutno smo svi u dobroj formi, vidjet ćemo na kraju sezone kako će biti, ali bilo bi lepo da tamo ostvarimo dobar rezultat jer je skroz novi sistem takmičenja, finale, drugačije i da u tom, da kažem, prvom tradicionalnom gde se piše istorija samo zbog toga što je drugačiji sistem, da napravimo dobar rezultat. Sa druge strane, momci pre nas su već osvojili Davis Cup i to je bio neviđen uspeh i mi mlađi teniseri smo bili u šoku da su osvojili i stvarno mislim da je to i poguralo ih napred na jedan viši nivo njihovog tenisa. I Nole, i Janko, i Viktor su milion puta rekli da im je to pomoglo da dođu na njihov maksimum, odnosno na najviši rang u karijeri svakom od njih trojica. Tako da, ukoliko napravimo dobar rezultat na Davis Cupu, ja verujem da bi nam to dalo isto dodatni vetar u leđa i nama. Zanimljivo, došao sam u petak u Monte Carlo pod antibioticima i nisam znao da li ću igrati turnir. Fizički sam se osjećao dobro na početku turnira, znači već me je prošlo, ali opet nisam trenirao ništa, došao poluraspadnut i sad kao igram Masters. Nije realno bilo da igram finale, ali možda to što nije bilo pritiska, jer ako ti ne treniraš na jedan dan, nećeš zaboraviti da igraš tenis. Ti znaš da igraš tenis i igraš ga ceo život, tako da imaš jedan kvalitet. I možda je to i dobra stvar bila i možda se zbog toga baš to desilo, što nisam imao ta očekivanja. Dobio sam prvi meč, igrao protiv Gofana, drugo kolo, težak protivnik. Dobro sam se osjećao, dobio taj meč, igrao protiv tima koga nikad nisam dobio, 5 mečeva sam izgubio od njega. Tako da sam protiv njega razmišljao kako ovaj put da promenim, šta da radim, da bi se promenilo. I na kraju finale, posle polufinala mi je bilo preko, kad sam dobio polufinale, gledao sam u svoj boks kao u fazonu, sad ću da budem miran, ušao sam u finale, što nema veze, ali sam krenuo da smijem jer je stvarno neviđeno, i mnogo dobar osjećaj. To je taj sledeći korak koji treba se napraviti da bi to postao nekako, da kažem, ne normalna stvar, ali nešto je moguće, da dobiješ nekog iz top 10. To je prvi put da sam dobio nekog iz top 10, odigraš stvarno dobar meč. Vodio 4-0 u taj breku trećeg seta, znači okrenuo sam to, ni sam, ni on, ni ja ne znam kako, ali okrenuo sam borbom. I posle toga sam još više puta dobio igrača iz top 10 i mislim da je tu taj, da kažem, se desio taj sledeći korak gde mi je pomoglo da napredujem i da završim prošlu godinu u top 50, što nisam pre toga nikad ostvario i sad naravno za sledeći nivo. Zadnjih možda 2 godine sam bio 5 puta u pozorištu kod nas, bio sam 2 puta u Londonu, tako da nema mnogo vremena, u bioskop idem kad god ima neka naučna fantastika i kad izlazi nešto dobro. Uglavnom serije gledam, Netflix i binge serija, tako da to je ono što je sada udarno, izbacuju serije konstantno, možeš da gledaš svake nedelje nove serije i ima puno vremena na turniru, da kažem, kad završiš mečeve i obaveze, imaš 3-4 sata uveče da se opustiš u sobi, da gledaš i to je ono što me opušta.
U poslednje vreme sam se dosta isključio iz ovih sportova, pre sam pratio fudbal, naravno, reprezentaciju našu pratim kad igraju košarku, fudbal, vaterpolo i ostale sportove, ali da kažem sam se stvarno isključio iskreno u zadnjih 2 godine i ne pratim druge sportove osim tenisa. U različitim sportovima je vrlo slično kao i u tenisu, sam taj period zašto je težak, zato što iz nekog tinejdžerskog perioda ulaziš u neki period odraslih i kad si mlad, naravno želiš da provodiš vreme sa društvom, želiš da se zezaš, da izlaziš, da ne znam ni ja šta radiš, da budeš lud jer si mlad, to je valjda normalno, ali sa druge strane, što ranije shvatiš da ti je to posao i da je to ono čime želiš da se baviš, bit će ti lakše. Da bez obzira na to šta sa strane imaš i šta se nudi, ti treba da svoje profesionalne obaveze odrađuješ kao da je to najbitnija stvar u tvom životu.